Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovu diferencijalnu jednačinu. Malo ćemo prvo da raspišemo, pre nego što krenemo da radimo ovu diferencijalnu jednačinu. Ovdje imamo tangens od x, napisat ćemo da je to sinus x kroz kosinus x, dy kroz dx plus y, da je jednako sekans x je 1 kroz kosinus x. Dakle, mi želimo ovdje da se oslobodimo ovih razlomačkih crta, da nemamo više razlomaka, pa ćemo sve da množimo sa kosinus x dx. I ostaće nam ovdje sinus x dy, plus ovdje ćemo imati y kosinus x dx, da je jednako dx. I sada da vidimo šta ovdje imamo, ja ću ovo staviti sinus x u zagradi da biste bolje vidjeli šta ćemo sad uradimo. Dakle, sinus x dy plus y, a kako smo dobili ovo kosinus x dx? Pa dobili smo tako što uzmemo i diferenciramo sinus. Znači, kada nađemo izvod od sinusa, to je praktično kosinus. Znači, to ćemo staviti da je d sinus x, pošto znamo onu formulu da izvod od sinus x je jednako kosinus x. I to treba bude jednako dx. A sad pazite ovdje šta imamo. Imamo sinus od x diferencirano y plus y diferenciran sinus x. Pa to nam liči na onu formulu bukvalno za izvod proizvoda, kao da smo imali ovako y sinus x, pa tražimo izvod, odnosno diferenciramo. Pa to bukvalno ovo plus ovo je ništa drugo do diferenciranje y sinus x. To je sa leve strane, sa desne strane imamo dx. I onda uzmemo i ovo integralimo, integral od diferencijala od y sinus x jednako integralu od dx. Ovo se poništi, dobijemo da y sinus x jednako integral od dx je x i plus konstanta c, pa možemo ovo x da prebacimo sa leve strane i dobit ćemo da y sinus x minus x jednako nekoj konstanti c, i ovo je opšte rešenje naše jednačine. U sljedećem zadatku je sada potrebno da nađemo jednačinu krive u ravni xy koja prolazi kroz tačku 1,1 i koja ima normalu u svakoj tački xy sa nagibom minus xy na kvadrat. Dakle, čim imamo normalu s ovim nagibom, kod normale imamo da je to minus 1 kroz y prim, da je nagib minus xy na kvadrat. Množimo celu jednačinu sa minus 1, dobijamo da je 1 kroz y prim jednako xy na kvadrat. Sada opranemo jednačinu recipročno, dakle dobit ćemo da je y prim podignemo, a ovo dole spustimo recipročnost, dakle bit će 1 kroz xy na kvadrat. A šta je nama y prim? Y prim je dy po dx, da je jednako 1 kroz xy na kvadrat. Množimo celu jednačinu sa y na kvadrat i množimo celu jednačinu sa dx i dobit ćemo da je y na kvadrat dy jednako dx kroz x. I sad integralimo levu i desnu stranu jednakosti, integral od y na kvadrat dy jednako je integralu od dx kroz x, integral od y na kvadrat dy je y na treći trećine, da je jednako integral od dx kroz x je tablični jednak ln, apsolutna vrednost od x plus neka konstanta je da kažemo c1. Uzmemo, pomnožimo jednačinu sa 3, y na treći će biti jednako 3 ln, apsolutna vrednost od x plus neka nova konstanta c, ta konstanta c će biti jednaka 3 puta c1. I dobili smo, da kažemo, opšte rešenje. E sad je potrebno da ovdje, s obzirom da imamo da kriva prolazi kroz tačku 1,1, da uvrstimo tu tačku 1,1 u ove naše opšte rešenje koje smo dobili. Dakle, bit će da je 1 na treći jednako 3 ln, apsolutna vrednost od 1 plus konstanta c, 1 na treći je 1, 3 puta ln od jedinice je 0, plus konstanta c, dakle dobijemo da je konstanta c jednaka 1 i sada to možemo zamenimo u ovu opštu jednačinu i dobit ćemo da jednačina ove krive ima oblik y na treći jednako 3 ln, apsolutna vrednost od x plus 1. I to je rešenje ovog zadatka. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.